Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u šestu emisiju Večito vaši. Večeras ćemo uz pomoć naših gostiju analizirati, prikazati najzanimljivije detalje sa utakmice između Crvene zvezde i Slobode. Po plasmanu ova dva kluba to je bio i derbi 24. kola. Crvena zvezda je, da podsjetim, još jednom pobedila sa 3-1. Nastupila je nekompletna bez najubojitijeg strelca u nastavku šampionata ozlijeđenog Binića, pa ipak, kako su izveštači konstatovali sa našeg najvećeg stadiona, Beograđani su maltene sa pola snage došli do zlatnih bodova. Podatak, bilo je oko 20.000 gledalaca, međutim prodato je 10.476 ulaznica, prihod je 31.225.000, naravno, novih dinara. Treba napomenuti da je to bio meč koji je protekao povremeno u interesantnoj igri i nadmetanju, a Slobodi komplimenti i čestitke za fair, korektno držanje, sportsku borbu, zaista viteško ponašanje njenih igrača. Najlepši gol od 4 postignuta bio je svakako onaj kada je Joksimović zatresao mrežu protivničkog tima i doveo tim Crvene zvezde u vođstvo sa 2-0. Zaslužuje da se prikaže odmah na početku. Do ovog trenutka Joksimović se nije posebno zapažao. Međutim, eto, taj jedan jedini potez bio je dovoljan da na sebe skrene pažnju. U našem studiju su da sa njima porazgovaramo, da nam pomognu, da analiziramo ono što je bilo najzanimljivije na utakmici između Crvene zvezde i Slobode. Trener Slobode, Đorđe Gerum. On je svakako i najzaslužniji što je ligaš iz Tuzle ovako izvanredno plasiran. Inače, želim da podsjetim da se u prošloj takmičarskoj godini Sloboda maltene borila za opstanak u ligi. I još nešto. Pre početka današnjeg susreta Gerum je rekao svojim fudbalerima doslovce ovo. Igrajte slobodno. Borite se pošteno, pa i ako primimo 5 golova neće biti tragedija. Retkost kada su u pitanju uputstva naših fudbalskih trenera. Ovdje je i Gojko Zec. Evo sada će skoro pune 2 godine kako je napustio kormilo Crvene zvezde i sada je u Ujedinjenim Arapskim Emiratima, pa dobrodošli u naš studio. Vi ćete reći kakva je promjena u odnosu na onu Crvenu zvezdu kada ste je vi vodili i ovu koju smo danas gledali. Jovica Nikolić, prema ocenama izveštača, u sredu je bio najbolji igrač na kup utakmici između Vardara i Crvene zvezde. Danas isto tako jedan od izuzetno zapaženih i skoro najzaslužnijih što je Crvena zvezda ovako ubedljivo došla u vođstvo i pobedila. Da čujemo Geruma. Ocena utakmice. Odmah da kažem da smo mi imali velike ambicije za današnju utakmicu i to iz dva razloga. S obzirom da je Crvena zvezda imala dva teška meča o protekle nedelje i onda smo na jedan određen način računali da će Zvezda biti malo i umorna i da bi mogli da izvučemo povoljan rezultat. Međutim, Zvezda je stvarno kvalitetna ekipa i ono što smo mi predviđali nismo uspeli. Naime, naša strategija je bila, praktično mi smo došli u Beogradu da odigramo izuzetno korektno, drugo da odigramo bez nekih kalkulacija. Međutim, ipak neka strategija je postojala, a ona se svodila u tome da prvo poluvreme, tako mislići da je Zvezda umorna, još više zamorimo. Igrajući jednu zgusnutu formaciju i kontranapadima da ugrozimo Zvezdu, da bi mogli Zvezdu da još više zamorimo. Međutim, nismo imali kvalitetan kontranapad, imali smo u špicu indisponiranog jednog Lukića koji je, da napomenem, i bio povređen, tako da te akcije kontranapada nismo mogli kvalitetno da završimo. Drugo probleme uglavnom je bilo... O drugom polovremenu posle. Gojko, kako ste vi videli utakmicu? Pa u svakom slučaju mislim jedna korektna, povremeno kvalitetna utakmica, korektna. Usto sigurno da je Crvena zvezda bila brža u napadu i organizovanija, što je nedostalo možda Slobodi, mada se Sloboda dobro razvijala sve do 16, ali nije imala tako brze igrače koji bi mogli da završe napad, mada su i stvorili, nagoveštavali zapravo, što je ovako nagoveštavali, da će biti opasni napad, ali su se završavali pre 16 metara. Pa prema tome mislim u svakom slučaju zvezda zaslužena, bolja, kvalitetnija i
omer, razlika je mislim takva, ali je Sloboda ostavila stvarno dobar utisak, igrajući do noge, prebacujući na drugu stranu, brzo prilazeći jedan drugom igraču. I u stvari Sloboda je i opravdala ovako visok plasman u našem prvenstvu. U svakom slučaju to je velika razlika u odnosu na ono što je igrala prošle godine. Nikoliću, kako ste vi igrači doživeli ovu utakmicu, odnosno šta ste očekivali pre početka, pa i za vreme samog susreta i da li postoji neki zanimljiv podatak? Kažem nešto, ja mislim, očekivali smo utakmice da bude mnogo teže nego što je i sam ishod pokazao. Malo smo se pribojavali sam i ja sam bio malo imao tremu pred utakmicu, međutim kraj utakmice je takav da smo pobedili sa 3-1. Sve čestitke i svojim igračima i igračima Slobode na fer i korektnoj borbi i na zalaganju. Dosta se trčalo, mislim da je publika videla dosta kvalitetan fudbal na momente. Da pogledamo sada uz pomoć filmskih ilustrata šta je bilo to najlepše i najzanimljivije u prvom poluvremenu. Počet ćemo sa jednom akcijom Crvene zvezde u 9. minutu i pogledajte kad gol nije gol u stvari. Nikoliću, sad budite vi komentator ovde. Evo, gledalci će videti šta se zbilo u 9. minutu. Ponovit ćemo ovaj snimak dva puta. To je Bora Cvetković pogodio stativu i mene je lopta u momentu iznenadila, evo vidite. Vratila se unazad, međutim, eto vidite da je, kako kažete, da gol nije gol. Da, izuzetno povoljna šansa, a sad... Ovo je igrač, kad je pretrčao, ušao je suviše blizu, ne može da se vrati. Normalno je da je ostavio veći deo prostora da utrči, bilo bi lakše i postigao bi gol, međutim, nenormalno je ostavio malo prostora i nije mogao da se vrati, udrla ga lopta, kada on u stvari više odbrambeni igrač nego napadač. Bora Cvetković je, prema ocenama izveštača, dobio epitet najboljeg igrača meča. A on je prodirao, a u 24. minutu Milojević je postigao gol. Gerum? Izvanredna akcija, dodavanje izvanredno. Međutim, ovde mislim da ovaj moj zadnji igrač, u ovom slučaju mislim da je bio Mimišić, da je nespretno reagovao. Inače, ta lopta nije, u završnici nije bila opasna. Jednostavno izbaci se u korner ili u gol aut. Znači, to je došlo do saplitanja nekoga i posle normalno sledio tok završnice. Ja bih pohvalio Milojevića ovde na jedan rutinski način je dao... Dobro, evo sada još jedne akcije gde učestvujete vi, Nikoliću. To je 30. minut. Stojković se danas mnogo trudio, borio, trčao, pa i šutirao, ali nije imao sreće i kao realizator. Verovatno je sve nas umor malo iskoplja do tera, do te mere. Evo sada zaista lepe kombinacije. I Stojković je šutirao pored gola. Šteta. Vi jednom kažete šteta. Šteta, za prave akcije, za prave poteze, aplauze svima. Kako mojim, tako i protivničkim igračima. Sad ćemo videti jedan prodor Stojkovića. Slično kao i Nikolić malo pre i Đurović se nije snašao. Interesantno je da nam Gerum odgovori na pitanje zašto Sloboda nije imala praktično ni jednu šansu u prvom poluvremenu? Pa ja kažem da smo... Ni jednu sem jednog spornog momenta, kasnije ćemo ga vidjeti. Izvolite. Da, ja kažem, mi smo malo strategiju podredili tome da igrači Crvene zvezde zamorimo. Evo Đurovića, dakle, tuče preko golmana. Ja kažem, izvolite. Ja kažem da nismo imali raspoloženi špic koji je mogao nešto da učini. Tu opet ponavljam na indisponiranog Lukića ili povređenog Lukića, tako da smo bili, da nam je to otupilo nekako našu igru, pogotovo te nastavne akcije koje se baziraju na kontranapadu. Isključio ovog prvog polovremena kada smo tražili šansu samo kontranapadu. Pogledajte sada
šta može da se dogodi i fudbalskom znalcu. Stojković je promašio ceo fudbal. Ovo je bila možda lakša čak situacija nego ona u Skoplju kad je Stojković postigao majstorski gol. Pa i ovo možda nagoveštavalo takav jedan gol, ali vidite, ima i to kad da se ne iskoristi, ne treba zameriti igrača u krajnjem slučaju. Želim da kažemo nešto o drugom poluvremenu. Po opštoj oceni bilo je mnogo bolje, kvalitetnije nego prvo. Na kraju krajeva tu su postignuti i golovi, opet bilo mnogo više povoljnih prilika i tako dalje. Sloboda je igrala drugojačije, ali se i Zvezda razbahala. Da, mi smo u poluvremenu smo naredili pressing, totalni pressing po čitavom terenu, pogotovo pressing na igrače kalibra kao što je Stojković, Nikolić, gde su oni uglavnom sa svoje polovine davali dubinske lopte, veoma kvalitetne Bori Cvetkoviću i Juksimoviću. I da bi to sprečili, mi smo naredili pressing igru, kompletnu pressing igru na njihovom delu terena i pogotovo, kažem, na te igrače njihove koje su mogli da daju te kvalitetne lopte. I čini mi se da smo u drugom polovremenu u potpunosti ispunili zadatak i da smo bili veoma, veoma, veoma kvalitetni u drugom polovremenu. Čak što više, ne ravnopravni, nego u izvesnim momentima i nadigrali Crvenu zvezdu. Kada se očekivalo da ćemo izjednačiti, dobili smo drugi gol. I mislim da taj drugi gol koji smo već jednom videli, da je izvanredan gol, međutim krivim našu odbranu koja je uglavnom markirala prostora, nije markirala igrača, što je nedopustivo za naše zahteve u igri. Interesantno je, želim da podsjetim na jedan detalj, recimo kad su igrali Crvena zvezda i Partizan, skoro sa istog mesta, iz iste situacije, Radovanović je zahvatio loptu i pogodio prečko, ona se odbila u polje. Međutim, Joksimović je danas nekako malo preciznije, malo bolje to uradio i... Na sreću Zvezda, na nesreću našu, ali je izvanredan gol. Gojko Zvezda bi mogao da nam kaže sada kakav je njegov utisak, recimo ako uporedi onu Crvenu zvezdu, onaj tim koji je on vodio i ovaj koji sada ima njegov viši klub. Imao sam prilike, mislim, da gledam večiti derbi i ovu utakmicu i naravno onu na televiziji protiv Vardara. Ja mogu da kažem, nema tu mnogo velike razlike. Jeste da se menjaju igrači, dolaze novi, ali Zvezda uvek uspešno prebrodi krizu i mislim i dođe i do igre, u krajnjem slučaju do rezultata, uz uvek moguće osporavanje svih i svakoga, ali na kraju ipak Zvezda ili osvoji kup ili postane šampion. Pa prema tome, tu je jedna smena koja je postepena, ali to su svi igrači koji su i bili ranije u Crvenoj zvezdi, odnegovani neki, neki koji su došli, doškolovali se u krajnjem slučaju, uklopili su jednu sredinu, pa prema tome, ja kažem, Zvezda je uvek postojana. Da pogledamo sada ono što je bilo najzanimljivije, najinteresantnije u drugom poluvremenu utakmice između Crvene zvezde i Slobode. Počet ćemo naravno sa šansama, pa idemo dalje. Drugi minut doneo je priliku Crvenoj zvezdi da poveća svoje preimućstvo, ali Đurović taj svoj fini trenutak nije iskoristio. Kao po pravilu, sve kombinacije počinju od Stojkovića. Ovde su mogli da se sruše svi vaši planovi. Da, da, već vidim. Ali je to bio samo korner. Malo smo se dogovorili da vidimo taj sporni moment iz prvog pojena. Da, da, hoćemo. Da, da, pripremljeno je. Jeste? Nego smo isto možda propustili priliku da kažemo za Đurovića da je bio neobično agilan, trčao, borio se, ali nije imao sreće kao Šupić. On dosta u toku utakmice učini, pretrči i teško je, mislim, u završnici biti efikasan. Gerum? Evo, to je jedna nastavna akcija, jedan brzi kontranapad u kome je učestvovao Mihić i Lukić. Već ti Lukić se nije najbolje snašao. Imao je i povoljnije rešenje, mogu i da primi loptu. A evo sada nove prilike, opišite je, opet za Slobodu. Desno krilo zahvata loptu, pogledajte. Kombinacija malo duža. Da, priprema se akcija. Da, sve je ovo odlično odigrano. Igra sa brojem 7. I Mihić. Mihić.
U ovim trenucima još se nije nazirala tako ubedljiva i sigurna pobeda Crvene zvezde. Ja mislim, moram da kažem da ste mogu drugom problemu uspostavljati jednu težu. Jovice, ko je ovo šutirao? Milojević. Milojević, dobar udarac. To je bio 18. minut drugog poluvremena. Sad dolazi onaj gol koji smo već videli. Eto, ja bih to sad naglasio samo da pogledaju gledalci kako naši igrači u prostoru, samo prostor markiraju, međutim igrače ovo što ne markiraju. Evo ga, igrač koji je došao za 16 metara, nikoga nije držao, niti ga neko markirao. Sam igrač. To je bilo izvanredan gol. 2-0. 2-0. Sad, posle ovog pogotka Joksimovića, dolazi jedna šansa slobode. Gerum je tu da je opiše. Rekao smo 20.000 gledalaca, lep sunčan dan u Beogradu, prijatno popodne, dobri uslovi za igru i fudbaleri Crvene zvezde i Slobode u većem delu susreta su to i iskoristili i pružili dobru partiju. Ovo je akcija, Gerum, kažete, koja je mogla da donese gol. Ko se ušeprtljao ovo? Tu je Mostahinić bio. Mostahinić je zamenio Lukića, koga smo želili isto tako da odmorimo, s obzirom da je bio i malo povređen. Ovde je u stvari pravilo, igrač odmah treba da šutira, bez ikakvog preuzimanja ili primanja u ovom slučaju. Isto kao što odbrambeni igrač odmah treba da interveniše. Da li on baš šutirao, bilo bi sigurno opasnije. Ovo je akcija kada dolazi do penala. 11-terac za fudbalere Slobode. Sudija Bezjak je bez dvoumljenja pokazao na belu tačku. Da, ovde je igrao fenomenalno, ovde je ono, misli da je klasičan penal. Nisu se bunili ni igrači Crvene zvezde, mirno su primili odluku. Sve je bilo fair i korektno. Ovde je bilo izvanredno. Akcija je dosta dugo trajala, smišljeno i došlo se u gol šans, 100% gol šans. To je bio 32. minut nastavka utakmice. Milošević obično izvodi 11 terca za Slobodu. Da, jeste Milošević. Stojanović, koji je inače dobro branio, nije mogao ništa da učini, naravno. Bio je mnogo jak i precizan udarac, tako da... Iako je pošao dobro u stranu. A sada ćemo videti jednu akciju Bore Cvetkovića. Zaista on je danas, iako nije imao svog stalnog saradnika, da tako kažem, Binića, jer je povređen, nosio napad Crvene zvezde. Jest, mi smo se pribojavali i njega i Binića. U zadnjem trenutku smo čuli da ne igra Binića. Međutim, i Binić i Bora Cvetković su dva špica u Zvezdi, koje su veoma brzi igrači, fenomenalno brzi. Pogotovo ovaj Cvetković, koji u zadnje vreme nema sreće, ali i stalno u šansama. I mi smo se danas nešto u razgovoru baš priborjavali, neće li valjda baš danas da probije led. Mislim, da probije led, da da gol. I eto, to se i desilo. Iako ima i... I asistirao je odlično, i vešto prodirao, a i na kraju se i upisao u listu strelaca. Ovdje je Milović poslao ovu loptu. Malo jače, Nikoliću. Rekao sam ovdje mu je Milović poslao loptu dubinsku, koja je malo bolje realizovao. Verovatno da bi golio. I sad dolazi 40. minut i postavljanje konačnog rezultata. Interesantan detalj, priprema se zamena, Punišić da uđe, a Bora Cvetković da izađe. Međutim, Bora Cvetković nije dozvolio to Vasoviću. Kažem, po znakom navoda nije dozvolio. Evo kako. Postizanje. Postigao je gol.
jednostavno postigao je efektan gol. Evo, to je ta njegova startna brzina gde on reaguje. To je konačan rezultat 3-1, pobeda Crvene zvezde, ali ima istorija najboljeg pojedinca na utakmici Cvetkovića. Dugo su gledaoci aplaudirali, nagradili Boru Cvetkovića, koga beogradska publika neobično voli i ceni. I zaista odavno se na našem najvećem stadionu nisu čule, slobodno da kažem, i takve prave pravcate ovacije upućene jednom fudbaleru kao što je to danas doživeo Bora Cvetković. I zaslužio je. O utakmici smo uglavnom sve rekli što treba i usput i ovako uživo, a sad imamo dva sporna momenta. Da li je ovo bio 11-terac? Molim zajedno da prokomentarišete. 18. minut, kada pada Kostić, a sleđa ga je oborio Krđević. Sudija Bezjak nije pokazao na belu tačku. Vratit ćemo to još jedno. Zec, šta mislite? Pa ne, mislim da je penal. Penal. Jovice? Ja ne mogu baš najbolje da vidim. Evo, sad se videlo dobro. Ovde je Krđević reagovao. To je bio 18. minut. Molim reditelja Veska Grozdanića ako može da nam vrati ovu situaciju još jednom, dva put, dok i Gerum pogleda pa da i on kaže šta misli. Dakle, to je bio 18. minut kada je rezultat bio nerešen. Mislim da Krđević ovde nije išao namerno da faulira igrača, tako išao je relativno na loptu, ne da... Da, slaže se sa Gojkom, mislim da je Krđević nesmotreno reagovao u 16 tercu, a u 16 metara svaki i kontakt, i mali kontakt je penal. To je bio čist prekršaj. Evo, još jedan? Prosto ga je odneo u 16. Da nije ove desne ruke. Da išao telo, nego desna ruka, mislim, ide. Tu se vidi, mislim... Pa da se desilo to u šestetercu Crvene zvezde, verovatno bi Nikolić mislio da je to penal. Dobro, teško je akterima, pa ste i mi, kad smo treneri, mislim bi ovako, teško je neko da kaže, međutim ovako, iz neutralnog ugla, kada se uvek govori, može da se kaže, ali prema tom, mislim, ja sam i mnogo puta, sećam se kada sam sudijama rekao, bio je penal protiv moga tima, nisam to javno isto priznao ovako, ali sam rekao svoj, bio je penal. Zato što sam mogao i kasnije opet da mu kažem da je bio penal za moj tim. Ali se sve svršavalo na toj relaciji, ne u javnosti. Gojko, nemojmo samo ono sudijsko ubeđenje. Nema tu sudijsko, ovo je pravilo. Pravilo 16-tercu, prema tome ako je to, to je za sve nas penal. Ja sam danas rekao, ja sam danas, kad je pitao me jedan, baš gore, kad smo sedeli, kaže, je li penal? Pa nije sudija svirao ako nije penal. To je uobičajen naš izraz. Međutim, ovde nema gluposti, ovo gledaš i možeš da kažeš. Penal, penal. Ja sam neutral. Htio sam da kažem, samo imali smo jednog sudija koji zaista rigorozno sudi penale. Ja mislim, po mišljenju i ubeđenju sudije, verovatno, ako je bio blizu, da je video šta se tu događalo, tako da ja mislim da bi sigurno dosudio penal. Dobro, 2-1 je u mišljenjima. 2-1 je za penal, da je bio penal. 3-1 u golu. Da, 3-1. I sudio 3-2. Dobro, imamo i poništen gol Crvene zvezde u 56. minutu. Da pogledamo i to. Evo, tog celog napada. I sudija je ovo poništio zbog ofsajda. Marović, inače, bek Crvene zvezde. Tu je odigrao dobro. Dobro je odigrano sve. E sad, da li je bio ofsajd, Geru? E sad je kontra ovo. Međutim, mislim da je malo prerano ušao Marović. Fenomenalno su odigrali, stvarno su odigrali izvanredno. Izvanredno. Malo pre rekao ste za Stojkovića kad nije postigao gol, šteta. Šteta. Evo ovo isto, izvanredno su odigrali. Stvarno su odigrali. Evo sad kad je lopta... Ko je ovaj igrač, Jovice? Đurović. Đurović? Kad je lopta u njegovim nogama... Ono je moj već igrač bio, malte ne, ovaj igrač ovde u liniji već bio. E sad, kad se odigra akcija, a možda je, ja ništa ne tvrdim. Evo vidite. Već je on iskočio. Da, otišao je, sam je ispred golmana. Jeste. Ofsajd, evo. Da, možda i nije bio ofsajd. Niko je u liniju, kažu sudije da je ofsajd, ali tako? Dobro, znači vi kažete za ovo da je ofsajd. Za ono da nije penala, za ovo da je ofsajd. Dobro. Ovo je isto te veoma delikatno. Mislim, to je utrčavanje i ovo, ali se tu svira za odbranu. Inače, ovo može i da se pusti.
To je teško. Teško je mnogo i, kažem, sudi ne može da zameriš. Ide pustio, ide... Šta je bilo najlepše u derbiju, pored golova, pored brojnih akcija, povoljnih prilika i tako dalje, tako dalje? Izdvojili smo tri segmenta, odnosno tri situacije da ih posebno pokažemo. 17. minut i evo sada pogledajte jednu divnu kombinaciju Crvene zvezde. Nikoliću, vi ste učestvovali u njoj. Golman je degažirao, Bora primio loptu, zatim Nikolić, pa Stojković... Ovo je Đurović. Đurović. Dobro? To je odlično. To je Stojković izbio sam. To je odlično. Jednostavno, mislim, dugačka lopta odigrata i Žare je veoma lepo dodao. A sad dolaze dve parade golmana Hadžića. Da li ste vi zadovoljni njegovim odbranama danas? Da, u svakom slučaju jesam. Nije imao nekih naročitih kikseva. Nije kriv za golove, a evo ovde se lepo snašao. Presekao izvanredno u ovaj centar šut. Odmah s desne strane. Ista situacija, ista samo parada. Međutim, malo igrača u 16 metara protivnički. Tako da je on mogao ovako da interveniše. Evo, pogledajte i onom prvom i ovom drugom slučaju. Niko nije išao na loptu, u stvari Seb Golman. Pa da, nema, evo, pogledajte. Nikog nema da zapreti. Zato je to bilo ovako efektno, lepo. Želimo da ukažemo na jedan neobičan trenutak, malo pre smo ga najavili, kad je Vasović hteo da zameni Boru Cvetkovića, pa mu ovaj nije dozvolio jer je postigao gol. Kako ste vi to na terenu primetili i doživjeli u stvari? Jer je već Vasović davao signal da Bora izađe, a da Punišić uđe. I pre toga, ja mislim da je Punišić bio već na zagrevanju. Samim tim kad pošalje igrača na zagrevanje, ne zna se ko će da izađe. A zašto je Vasović hteo da zameni Boru Cvetkovića kod rezultata 2-1? Kad još nije sigurna pobeda. Možda je pre toga nije hteo da ga zameni, razumete? Možda je hteo nekog igrača da pojača veznu liniju ili da sa ulaskom Punišića da pojača, kažemo, veznu liniju, tako da možda u tom momentu već je bio obezbeđen rezultat i smisao je bio taktičke izmene. Dobro, da pogledamo sad ovo na snimku, u stvari taj detalj. Evo, sada je Punišić spreman. Mi smo tada imali puno inicijativu, prema tome možda je želeo kolega da oslabi napada, da manevar pojača. Jer smo mi pritisnuli svih mogućih, što kaže oružja. I onda se to tu umešao Bora Cvetković i pokvario tu zamisao. I dobro se umešao i gleda. Ne sreću umešao. Pošto je Bora Cvetković postigao ovaj gol, onda je Vasović, evo, kao što se vidi, rekao Punišiću pričeka još malo da ga odmah ne zamenjuje. Mogu i ranije da ga zamenjuje. Što se tiče slobode. Što se tiče, da. Dobro, to su trenuci, kada mislim trener Oće imao rezultat 2-1, je Zvezda imala pre toga dosta utakmica teških, ovo je veoma važno bilo dobiti, u krajnjem slučaju da li je to 3-1 ili 2-1. Sloboda, ukoliko bi krenula i sa Verlaševićem ili Nemiševićem napred, nisu toliko vični, Punišić zna da zadrži loptu u tom trenutku. Ne treba eventualno brz igrač, igra se do noge da bi prošlo vreme i sigurno to je bila osnovna zamisla. Evo kako su gledalci nagradili Boru Cvetkovića. Detalj odluči, o aplauzu ili zvižduk. E sad, na kraju ove emisije ja molim dva cenjena stručnjaka i trenera, Geruma i Zeca, da kažu ko je bio najbolji igrač meča? Pa ovako, kada se pogleda, teško je izdvojiti najbolje. Ja, na primjer, među najboljim igračima, kada bi pošao od odbrane, Maravić je za mene igrao veoma solidno. Igrao je Nikolić, dobro. Bora Cvetković. A Stojković je odigrao kvalitetno. Mislim, tako da su to ovako četiri igrača koja su najviše doprinule možda o uspehu Crvene zvezde. Uz Đurović je koji je pretrčao dosta. Uvek. Uobičajeno. Kako Đurović trči, kako odigrava. Ja mislim, ne bih šta imao da dodam na ovo razmišljanje kolege Zeca. Slažem se sa njim, s tim što bi još i želeo da kažem da mi je drago, s obzirom da smo sad zajedno u ovoj emisiji, da se Nikolić ponovo vratio onakav Nikolić kakav je bio.
i da mu zaželim sve najbolje, s obzirom da je imao težak taj lom noge i mislim da to danas se uopšte nije osetilo na njemu da je uopšte imao taj lom. I želimo sve najbolje, jer znam kako mu je bilo i kako se osjećao kao i svaki sportista. Ja sam mnoge stvari doživljavao, prema tome želimo sve najbolje i samo ovako neka nastavi. Opet Jovicu da vidimo, pravog Jovicu. Poštovani gledalci, ostaje da kažem hvala na pažnji i doviđenja do iduće nedelje kada ćemo prikazati reportažu sa utakmice Crvena zvezda budućnost. Hvala Đorđu Gerumu, Gojku Zecu i Jovici Nikoliću i uz srdačan pozdrav, evo još jednom golova sa utakmice Crvena zvezda Sloboda.